Pitaj me nešto. Pitaj me. Njega. Čekaj, da se sjetim. Jesi bio danas Dirty Birdie kafit? Kulaj, ja voliš pušit, pogrom je kurče. Čujem da ste guzili crnce. Zanije. Jebali ste u gnojni čmar dok niste umro. Ne posustavao se, mislim da spavao. Znači da se da ne znam da pa. Možda u ovoj vasi neka marina plava je. Kule, mrtav je gol. Ne, nemoj, nemoj. Kule, stavi, čekaj. Stavi na ruku. Stavi na ruku. Nemoj ga. Šta beše? Kule. Ne znam, šta je.